U 21. kolu prve Južnobanatske lige je u Padini Dolina savladala lidera na tabeli Crvenu zvezdu iz Pavliša rezultatom 3-1, na poluvremenu bilo je 2-1. Strelci za domaće bili su Nestorovski, Jovanov i Kelečević, a pogodak za goste postigao je Strnat. Dolina je nastupila u sastavu Katanić, Nestorovski, Kolak, Rašković, Mitkovski, Kolarik, Kelečević, Jovanov, Radenković, Popović i Josimovski. Zamene Kraljik, Kotvaš, Hrćan, Svetlik, Ilić, Hlavuča i Janjović. Na pitanje kako je video tok i ishod utakmice i šta je presudilo u pobedi drugoplasiranog nad prvoplasiranim klubom, trener Doline Dejan Žarkov u prvi plan ističe. Hteo bih da kažem da je definitivno danas pobedilo veliko srce mojih momaka. Mi toliko srce imamo da je ovaj teren mali koliko nam je srce. Videli ste danas da smo dominirali od prvog do posljednjeg minuta, desio nam se taj kiks gol. Ali eto, vidite da mi bez četvorice standardnih fudbalera igramo dobar fudbal i nadam se da je... Videli ste kako nama se Kolak povredi još na poluvremenu, fali nam Uroš Stojkov, fali nam Bančovi, fali nam Trajčevski, svi zbog bolesti i nekih povreda. Definitivno oni su nezaustavni šrafovi ove mašinerije naše i jako teško se krpimo, ali momci koji su tu, videli ste da su izašli danas na teren, izginuli jedni za drugi i naravno pobeda nije mogla da izostane. Samo nisam napomenuo da bih hteo da pohvalim izuzetno dobru ekipu Pavliša koja je možda i sa razlogom lider na tabeli. A mi opet vidite, nemate priliku da pobeđete svaki dan lidera. To bih htio samo tebi se zahvalim i kolegi na odlično vođenoj ekipi i da im želim puno sreće u nastavku prvenstva. Crveno-plavi putuju u Barandu na Megdan Radničkom. Pa znate kako, oni su fenjeraš, ali te već u napred dobijene utakmice mogu da budu mač sa dve oštrice. I mi ne smemo da se opuštamo, nego moramo da nastavimo još jače da radimo, jer se tu ne završava... prvenstvo. Mi moramo da radimo dalje, da napredujemo iz dana u dan. Izlišno je pitati stratega Padinskog kluba da li je 9 kola pre kraja šampionata zadovoljan plasmanom Doline na tabeli prve Južnobanatske lige, ali da li je zadovoljan postignutim rezultatima i igrama crveno-plavih. Pa ja mogu da budem zadovoljan odzivom na treninzima i radom na treningu. To mogu da budem zadovoljan. Onda to sve dolazi kao produkt jedno sa drugim. S druge strane, vidite da svaka utakmica ide nekako sve možda i tečnije. Prokockali smo neke šanse protiv ekipa koje su pod navodnicima ispod nas na tabeli, ali mislim da će nam se to negde vratiti. Mi moramo da nastavimo da napredujemo iz dana u dan, mi pokušavamo da pojačamo našu igru. Sljedeće nedelje ćemo biti verovatno tanji za Radenkovića koji ima kartone, ali dobro, ja kažem opet momci koji su tu, oni moraju da daju sve od sebe i iskreno se nadam da ćemo nastaviti u ovom ritmu. A da li smatra da je 6 bodova prednosti Crvene zvezde nedostižna prednost? Pa ne razmišljamo mi o tome. Mi smo imali jasan cilj i stojimo da, kažem, da iz utakmice u utakmicu napredujemo. Cilj kluba jeste da mi budemo među 5 ekipa. To nam je bio prevashodni cilj, jer mi da smo htjeli nešto više, morali smo da se pojačamo na polusezoni. To su sve igrači mahom koje smo zatekli u jesenjem delu i opet kažem, ne razmišljamo o prvom mjestu, ne razmišljamo ni o drugom mjestu, razmišljamo da igramo što bolje i bolje, pa kako nam Bog da.